Znači, debeli, mora da budeš gospodin, razumeš ti? Cugi, saka naručim pesmu, samo za goste, ste, vole se da uđu u barak, ku. A, sad kad ja naručim pesmu, čekam malo da se našprickam. Beli me, pa požuri malo, ben, ne mora da budemo zadnji. Požuri. Ja da požurim, Cugi, a ti sa tu tvoju kosu, retko dobru kosu što si ustala u 4 ujutru da nameštaš, i celo jutro te tvoje 3 dlake nameštaš, te na tam, te na vam, te na tam, te na vam. Sad si ga uprčila ko antene, ću vatiš 5G mrežu ima da vatiš sa te tvoje antene. I ostavi od dete taj parfem, ne parfemiši se više, ne ženiš se ti. Hajde, polazi, kasnimo. Sve imam utisak da smo nešto zaboravili, a ste isključili sve, nemoj da smo upalit nešto dok ne dođemo. Gaj ovaj. Ostavi mi taj blender, be, neću da nosim blender na decu, be, pare će da damo sam ti rekla, be. Jao, šta ti radiš, samo da imaš pare da daš na muziku, ostavi taj blender, hoću pare da dam. Koncuki, pa možda ga prodajem na buvljak, sigurno će im priđu mnogo stvari, mnogo tehnika, ono, možda će bude dupo pa da ga prodajem na buvljak. Možda će uzmo čak i više nego što vredi. Pa neće imamo pare za muziku. Dobro, ona će meni mi daje 10 evrića za muziku. A nije debeli budala, be. Gde sam turio ove moje pare? Kad zasviraju mađioničari, be, debeli da se pokaže, be. Pa nisam ja budala, be, kako stavim stopku na Srbu. Ja sam gospodin čovjek. Ajde, ste spremni? Pa Cugi, be, kad će počne muzika, be, šta je ovo, će sviraju ili neće? I šta ne nabili ovde u čošku, kao da smo neki klozetari, ko da ću naplaćujem ovde? To je tvoja familija, to je čiča. Znao sam da će da tako bude. Jao, gde oni sviraju, mađi oni šta ni ženo? Zovi me Nikolu, be, znaš da je trapav, će padne tamo bubljevi, ne možda izvučemo sa bagjero tu, da neće polomi na čoveka instrumenti, be. Zovi ga, vidiš, be. Jo! Zovi muziku kod nas! Kako ove seje, znači? Joj! Abe, Nikolume, povedi dade 100 evra. Kuku, majko, odoše drva, be. 5 metra drva odoše, be. Podakle mu pare sad? Cugi, ne mu da vikaš više, zatvori taj prozor od sobu i legaj više, pokri mi noge, izbuši me promaja, sve me u mašinu bije. I ovaj krevet, ne znam šta mu je, samo se nešto ljulja. Legaj više u krevet, nemoj da mi ideš po živicu. Ti be majstore, kude voziš be, kude voziš be ovoj be? Vučeš se po via sokaci be, samo da ti taksi metar kuca, kuca, misliš Cuki glupa. Tere lepo kroz Novo selo, Lalinac i tu smo be. Vole voziš kroz Sečanicu, Dudulajce, Lalinske pojatovre, obilaziš mi ko kiš oko Kragujevac be. Moj da iskalim sve muke na tebe sad. Imaš 500 kinte ako hoćeš da ne voziš, ako ne, ćao. Pa ne pita me ništa ljubice, ne pita me, molim te. Pa preizdeli i njega nego meze, be, al ti jasno, nije dočekao ni supu, a kamo ni salame. Ovo je katastrofa, be, ženo. Kako gde sam? Po WC sam, usrala sam se od nervozu, ženo. Ha?